malo pa ćemo to polako, znaš, evo. Da, nego samo da stavim da se snima i sada se snima. Ovdje ćemo X-ić. Dobro, sad se snima samo na Viberici. Aha, ja sam mogao bez ovog, a ti nećeš da uključiš kamericu. Ne, ti samo stavljaj ove slike da se vidi full screen. Full screen samo pozadine da se čuje naš glas, ništa drugo, brate. A ovo full screen, brate. Pa možemo mi da se vidimo sa strane ako hoćemo. Nemoj, neću se snimam sad i onako viš da, što si mi rekao, kakva ti to frizura, kako si rekao, beše? Ko jutarnja erekcija. Ko jutarnja erekcija, pa jeste, da. Dobro, počeli smo. U stvari ja ću da počnem, ja sam zaboravio kako se snimaju klipovi, nisam snimao dugo. Pa ništa, drugarski samo drugarski. Ćao ljudi, dobrodošli na Pitchface kanal kod mene. Naš današnji gost, poznati Vasa iz Čikaga, ima za nas neka stvarno važna saopštenja. Mi pričamo već evo neko vreme i stvarno svašta mu je na umu. Ja bih volao da ga pustim da on kaže šta ima, a ja ću da ga zapitkujem šta nas zanima. A ti, Vaso, evo prvo nam reci kako si. Pa evo, dobro sam, brate moj, kako si ti, evo. Što oni kažu, što bi oni bi da me zezaju, što ja stalno koristim to kao brate, ali moja želja je da me svi na kraju nazovu brate, jer brat je skupo ime. Koga razume? Pa da. Tako pomaže Bog, braćo moja. Bog i tebi pomogu i baš mi je drago iskreno što smo se čuli i juče i danas i evo na ekranu mi je prvi slajd, ja sam podelio ekran, pa ako hoćeš time da počnemo ili ako hoćeš nešto novo da kažeš šta još ima. Samo ja da kažem, teo sam da čestitam mom sinu rođendan što je bio pre 2 dana, ne daju mi da vidim decu već 6 meseci, Anđelo, srećan ti rođendan, pa eto tako. Srećan rođendan. A koji je rođendan, treći? Mali Anđelo je drugi rođendan, pa sam ja teo da kažem, pošto oni meni ne daju ja svom sinu da ispričam priču, evo ja ću sad vama da ispričam jednu priču malo ovako. Malo da vam pokažem kako taksi vozač se razume u mikrobiologiju. Ajde. Evo sad, si otvorio ovaj prvi slajd? Otvoren je, da, što kašljuca. Evo sad imaš kako se u suštini virus prenosi. Uglavnom virus se prenosi tako što čovek, mislim u suštini osoba kao dolazi u kontakt sa fluidima druge osobe. Sad promeniš slajd sad malo. Može. Sad vidiš kako se to je sad, to su sad ljudski fluidi koji su u suštini puni virusa. Onaj koji ima viruse, on prenosi viruse. Sad unutra možeš da vidiš kao taj kao virus, to je sad kao onako malo ekranizovano, malo animirano, ali može da se vidi, to je kao ljudski fluid koji u suštini unutra njega ima virus, jel tako? Sad promeni slajd. Unutra kapljice, pa da. Pljuvačne kapljice. Pa dobro, eto tako. Sada ga vidimo izbliza. Da, jesi promenio sad ovde, vidiš, ovo je virus sad. Sad, ovo je virus, ovo je taj COVID-19 virus i ovo što vidiš, ove bobice na njemu su u stvari, to je u stvari spike protein. Ovo ljubičasto kao malo plavkasto ljubičasto. Da, eto vidiš to. Sad ću ja malo da govorim o tome. U suštini, taj spike protein je u stvari ključ za naše ćelije. Ok? Vidiš ovdje ovako, on je svuda, to je kao bobičasto, vidiš kako je to sve napravljeno, tako da taj virus ima, svuda oko njega su ti spike proteini. U stvari, to su sve neki mali ključevi koji će da se na kraju zakače za ćeliju i da otključaju bravu ćelije i da uđe u ćeliju. Sad ćemo mi polako o tome da pričamo, ali može? Važi. Sad promeniti slajd. Mislim, svi pričaju o spajku, a niko ne kaže šta je spajk.
Sad ćemo, sve objašnjavamo polako. Sad ćemo mi štapom i kanapom, ovako jeftino mi da objasnimo sve. Sad, si promenio slajd? Jesam. Evo, sad ovde vidiš presek virusa. Znači, vidi se da unutra taj virus u stvari nosi nekakav genetski kod, RNK. Vidi se to je taj viral genome. Znači, taj RNK, to je u stvari poruka koju će taj virus da prenese u tvoju ćeliju. Ajmo sad promeniti slajd. Dobro. Sad ovo što vidiš ovde, to je kompletan taj spike protein. Sad ćemo malo o tom spike proteinu. Spike protein je u suštini protein koji se sastoji od 3 ista proteina. To je u stvari trimer, ili može se kaže da je to homotrimer, zato što su to 3 ista proteina. Sad, ovde možeš da vidiš da ovde piše receptor binding domain. Taj receptor binding domain, to je receptor za spajanje. To ćemo malo da objasnimo kasnije šta je to, sa čime se to spaja. Znači, taj receptor binding domain je u stvari glavna stvar, to je u stvari ključ da za bravu koja tvoja ćelija ima, a ta bravu, tako ćemo da nazovemo, ta brava je u stvari ACE2 receptor, AC2 receptor. Sad promeniti slajd. Dobro, vidimo ovo malo zeleno. To zeleno. To je sad samo jedan protein. Znači, od ta 3 proteina, ovo je samo kao izolovan, samo jedan protein. Razumeš? Razumem. Sad sam ja hteo da pričam malo sad ovako. Kada virus prolazi kroz telo, vidiš kako ovaj gornji deo ovde, gore levo kao pognuta glava neka. Da. Sad, kaže se da je taj spike protein koji je napravljen u stvari zmija sa 2 glave, koji u suštini ima ovo gore što vidiš najviše istaknuto, to ti je receptor binding domain. To je taj receptor za spajanje. A druga glava je od toga što se zove N-terminal domain. Razumeš? Sad, kada u stvari taj virus prolazi kroz tvoje telo, on prolazi pored raznih odbrambenih organizama, kao što je recimo killer T cell, znači ćelija koja ima mogućnost da prepozna ključeve, odnosno spike proteine koji mogu da uđu u ćeliju. Pošto je ovo dizajnirano, ovaj protein, spike protein, je u stvari dvoglava zmija koja krije ovaj ključ. Viš kako je ovde ova glava kao pognuta na dole. Da. Znači, on se krije. Znači, on kad prolazi kroz naše telo, on je tu glavu povio kao da se te 2 glave kao međusobno grle. I on tako krije taj ključ, da ga ta killer T cell ne prepozna. Sad, promeni slajd. U redu. Vidiš kako je on podigao glavu kao. Da. To se dešava onog trenutka kada taj spike protein, odnosno kada virus dođe do ćelije. Znači, on podigne tu glavu zmije. U redu. I pušta taj ključ. Tačno. Sad promeni. Sad vidiš ovde, to je virus koji prilazi ćeliji. Ovo ljubičasto što vidiš dole, to je u stvari ACE2 receptor, AC2 receptor. To je brava. Ok? Razumem. To je brava. Znači, pošto ovaj protein, spike protein, ima 3 proteina koje su zajedno, koje se međusobno kao prožimu, onda za svaki taj protein treba 3 AC2 receptora da dođe na njega. Ok? Da. Znači, on kad priđe ovoj ćeliji, kad priđe ljudskoj ćeliji, on će da podigne tu glavu. Taj receptor binding domain, sad promeni slajd, i vidiš kako na svaki taj protein po 3 AC2 receptora dolaze. Ok? Da. Sad, vidiš ovo u pozadini što se vidi kao oranž, kao... Da. Sad, to su enzimi. Samo da završimo ovu stvar. Znači, kada pre nego što taj
ta zmija kao podigne glavu, odnosno taj receptor binding domain, to se zove pre-fusion state. Znači, pre fuzije. Fuzija je kao spajanje, kao. Razumeš? To se zove closed state. Sad, kad on dođe do AC2 receptora, onda se zove open state. Znači, on otvara te receptore, taj receptor binding domain, taj receptore za spajanje, tu glavu podigne, ok? Sad, kada se sva tri ta receptora za spajanje spoje sa AC2 receptora, onda dolaze enzimi. Promeni slajd sad. Dobro. Vidiš kako kao neki enzimi napadaju te glave, kao. Da. I sad će, u tom trenutku se sad dešava sad, gde enzimi su u stvari molekularni roboti. Prvi enzim koji dolazi da napravi rez na tu glavu, na taj receptor binding domain, se zove furin. I on seče na jedno mesto taj receptor. A onda dolazi drugi enzim koji seče kompletnu tu glavu, koji se zove fusion peptide. On seče na posebno mesto koje se zove fusion peptide. Peptide je kao deo proteina. Taj enzim se zove TMPRSS2, znači TMPRSS2. Znači, postoje dva enzima koje dolaze jedan sa jedne strane, a drugi sa druge strane i seče glavu zmije. Promeni slajd sad. Dobro. Ovo što vidiš, to je ono što mnogi ljudi ne govore o tome. To je utrba zmije. To je đavo, brate. Razumeš? Vidiš kako je odseko glave. Sve tri glave su odsečene. Da. I ostale... Ne, ovo su kao ruke, kao. Znači sad, kad im otpadne glava, vidi se šta je u utrbi zmije. To su kao tri ruke, kao. Sad ćeš da vidiš posle sledeći slajd. To su u stvari tri aminokiseline koje su kao savijene ruke. I oni će u jednom trenutku da kao ispruže ruke ka ćelijskoj membrani. Promeni sad ovaj slajd. Samo sekund da potvrdim da smo na istom slajdu. Sada su oni kao se ispružili, sad su kao neki kanapi, ono. Jeste, to je kao, zato što ih oni zovu, to je kao floppy peptides, kao. U redu. Bravo, to si lepo si pitao to sad, eto. To je floppy peptides, zato što su oni kao tako, kao, znaš, kao malo su kao floppy, kao, kako se to kaže, kao malo... Ali bili su onakvi i onda su se pretvorili... To je to, znači to su te tri aminokiseline, zato što od svakog proteina, pošto rekli smo da taj spike protein ima 3 proteina, od svakog proteina se otvara po jedna ruka. I oni se pružaju ka ćelijskoj membrani. Znači, na krajevima tih proteina nalaze se ti peptidi. To su kao delovi aminokiselina. Sad promeni slajd. Vidiš kako su se oni zakačili sad. Sad oni kad se zakače za ćelijsku membranu, oni se ponašaju kao... domaćini. Kao... Ne, ponašaju se kao udica, brate. Razumeš? Znači, on se tu kao anchor, kao. Znači, on se zarije za tu ćeliju i sad promeni slajd i polako privlači virus ka ćelijskoj membrani i to se zove fusion, fuzija, kao. Spajanje. Kažem, lele. Sad promeni još jedan slajd. I spojili se. Vidiš kako se to dešava. Znači, to je fuzija, to je kako u stvari virus napada našu ćeliju. Sad sam ja teo da kažem. Naravno da je ovaj spike protein gain of function. Zato što možeš ti da jedeš i ne znam koliko slepih miševa i guštara i iguana i zmija i ne znam koliko da imaju viruse u sebi. Ti bi mogo da ih jedeš koliko god hoćeš
taj virus bi samo prošao kroz tebe, jer taj virus koji je u životinji nema isti ključ za ćeliju. Znači, zato što njihove ćelije nemaju iste AC2 receptore kao i ljudi. Zato taj virus koji oni kažu da je nastao od tog nekog slepog miša ne bi mogao da pređe na čoveka, zato što nema ključ za čovekovu ćeliju, za čovekov ACE2 receptor. To sad ima smisla, brate. Ja te skroz razumem. Pa, brate, viš kako taksi vozač priča sad, brate. Sad. Mislim, pazi, šta sam teo da dodam, odnosno da te pitam, odnosno nebitno da potvrdim. Nisam znao da to tako funkcioniše, vidiš, lepo si to ti objasnio u kratkim crtama i slikovito. Pa, brate, pa mi smo seljaci, bre, štapom i kanapom, sve objašnjavamo. I vidiš kako se kače, mislim, logično je sad, ko je malo o mikrobiologiji, uzeo da pročita, znamo da ne mogu da se zakače za nas i naravno da je rađeno u laboratoriji. Zato je Anthony Fauci involved in this, heavily. A šta misliš, Rand Paul, jel se folira što ih štreca sve na sudu, jel to predstava, ili misliš da hoće da ih... Ma nije, slušaj, vrate moj, ti moraš da shvatiš da je ovo jedna velika svetska zavera. Znači, đavo došao po svoje. Razumeš? Znači, ovo što sad masovno pokušavaju da vakcinišu ljude, to je sve... a sad sam teo da ti kažem, to je sve napravljeno jer je vreme za to. Neko je odzvonio gong i rekao je krenulo je. I sad svi se ono je uvatili za ruke i sad svi vladari ovih sveta samo viču, klimaju glavom, jeste, virus, to jeste, vakcina, sve to samo uzimajte, jer za ne shvataš da je poenta svega toga da se izvakciniše 100% ljudi. Znači neka nova vrsta globalizma, neka nova vrsta nacizma. Mi se protiv toga borimo. Neće niko moći da rađe od njih. Ne, polako, nemoj sad da osuđuješ, bre, nemoj, bre. Mi sad govorimo mikrobiologiju, brate. Sad, što sam ja teo da... Ali vidiš, oni ti spajaju virus sa tvojim ćelijama i tvoja ćelija ga prepoznaje kao domaća zato što je bio skriven taj ključ, povezao se, privuko ga i on je sad bukvalno domaća ćelija. To je ono što su pričali kao conspiracy theory, da kao prva vakcina ti ugasi imunitet, druga te ne znam šta i treća te ne znam šta. Polako, nećemo dezinformacije, samo sad informacije. Pazi sad, vakcina o spike proteinu. Kakva je razlika između spike proteina u vakcinama i spike proteina u virusu? Evo razlika. Znači, znaš kad smo pričali o onom slajdu gde su kao ruke bile savijene? Da. Sad su navodno oni stavili 2 aminokiseline koje su mutirane, koje se zove prolin. I one su, te aminokiseline kao nisu fleksibilne. I navodno one ne omogućavaju tim rukama da se kao slobodno otvaraju. Razumeš? Znači one su postavljene na mestima gde ruke ne mogu se otvoriti tako da je taj spike protein zaključan, ali samo u prefusion state-u, znači u stanju gde je prefuzije. Da. Tako sad. Sad ćemo dalje, sad ćemo da pričamo malo drugo. Znači, znamo kako sad virus napada ćeliju i kako u stvari vakcina isto prodire kroz ćelije. To smo sad savladali, je li tako? Dobro. Sad, promeni slajd sad. Posle fuzije... Sad pričamo o ćeliji malo da pričamo o ćeliji. Vidiš šta piše ovde. Ovo je kao ćelija kad bi ti mogao da vidiš kao providno malo kroz nje. Vidiš šta piše ovde, kao vidi se nukleus. Da. Znači ćelija je jedan živi organizam, jedna jedinka koja je bukvalno fabrika. Znači, razumeš, unutra je jedan čitav sistem koji funkcioniše. Sad promeni slajd, ajde. Ima, koliko ja znam, preko 16 miliona,
neorganela, Pa dosta stvari. ćeliji, još Pa sitniji. da, pa je svašta. To je sad dosta, nećemo mi mnogo da se zadržavamo tim stvarima, hoćemo samo pointu, suštu, da kažemo. Aj sad vidiš ovo kad pogledaš, si promenio vidiš sad, u sredini ovde vidi se kao, to je taj nukleus. Znači ovo je sad kao da si ti ušao u citoplazmu. Znači kao da si ušao u ćeliju, kad prodreš ti kroz ćelijsku membranu, ti si u citoplazmi. Citoplazmom mu dođe kao vazduh za nas. To je taj prostor. Pa da, ali unutra je likvid neki, to je voda u stvari. Tako oni kažu. Znači, sad, u sredini ovde vidiš, ovo što se vidi u sredini, tamo unutra kao krug, ovo na dnu, to je u stvari nukleus. Ok? Nukleus je u stvari mozak. Sad, promeni slajd. To je mozak ćelije. U redu. Eto, viš kako. Sad, viš kako taj nukleus u stvari ima otvore, kao vulkane neke. Tu prolaze stvari i izlaze stvari iz toga. Znači, kad nešto treba da uđe u nukleus, gde se u suštini drže 23 hromozoma i drži u stvari DNK, jer DNK je nešto najvažnije. Znači, tu su sve informacije tvoje. Tu prolaze stvari, ulaze i izlaze. Vidiš kako to izgleda. Sad promeni slajd. Ovo su hromozomi sad. Svaki čovjek u svakoj ćeliji ima tu 23 hromozoma. A hromozom je u stvari spakovan DNK. Znači svaki taj hromozom je u stvari lepo spakovan DNK. Ok? U redu. Sad promeni slajd. Ovdje vidiš, to ti je DNK double helix. Znači DNK kako postoji, razumeš? DNK kao merdevine koje su uvrnute, kao, razumeš? Da. Sad, poenta priče je, neki naučnici kažu da u tvom DNK postoji toliko informacija, ne samo o tebi, znači postoje sve informacije o tebi, koliki ti je nos, koliko dlaka na glavi imaš. Ne samo to, nego svaka, znaš ono kad se kaže da ti je svaka dlaka izbrojena, taj DNK ima informacije o svakoj ćeliji tvojoj i tvom organizmu. Ne samo to, nego se kaže da se u tom tvom DNK drže informacije o tvojim roditeljima, o tvojoj baki i deki, o svim precima. Ali ja postavljam pitanje, da li je moguće da se kroz DNK proveri da smo svi mi nastali od Adama i Eve? Da li toliko informacije ima u DNK? Da. I sad zamisli neki sad nacista kao što je Bill Gates dođe da se igra sa tvojim DNK. Razumeš, bre? Koji si, bre, ti, bre? Kad si to predstavio tako... Kad si to tako predstavio, mislim, stvarno koliko je u dubini kompletan taj DNK i koliko je to prava tehnologija i onda dođe sa Windowsom i tu glumi nešto sa elektronima. Pa kako? Pa zar ne shvataš da on je napravio Windows, nije mogao ni Windows da odbrani od virusa, hoće tebe da odbrani od virusa. Pa da. Razumiješ, nego su oni pravili viruse, te virus za kompjutere, pa sad viruse za ljude, brate. Samo mu virus u glavi, brate. On je najveći virus na ovom svetu sad. Sad, promeni sliku sad. Promenio sam, template, single piše thread. Templates. Eto, to je u stvari, kad bi pogledao tako, to je RNK. Znači, RNK je 1/2 DNK, kao kad bi seko merdevina na pola, kao. Uzduž. Razumeš? Da. Sad promeni sliku. Sad, svaki taj RNK, u stvari DNK, se sastoji od 4 aminokiseline. Kao što je 0 i 1 za kompjuter, kao što je to matrix za kompjuter, tako je i ovo matrix za tvoje telo. T, A, G i C. Ok? Naravno. I onda kaže apple on a tree i car in a garage. Znači A i T i C i G. I T i A i G i C. To su kombinacije. Razumeš?
E sad, to je tvoj matriks. To ide po kodovima. E sad, promeni slajd ponovno. Vidiš sad. Sad sam ja teo malo ti objasnim sad. DNK je u stvari mozak. I u našem DNK se konstantno štampa. Vidiš ovo plavo? Da. Vidiš ovo plavo? To je protein koji je zadužen da on se kreće po DNK i on je zadužen da štampa, da kopira u stvari DNK. Samo jedan deo. Znači samo, zato što kad imaš recimo, ako je A i T, znači ako imaš na jednoj strani RNK A, logično je da će na drugu stranu da dođe T. Razumeš? Znači, taj plavi protein, viš taj protein, on ide duž DNK i štampa RNK. I taj tvoj RNK se konstantno štampa. Znači, konstantno tvoj organizam, tvoj DNK štampa RNK, zato što konstantno treba nekakve informacije za tvoje telo, nekakvi novi proteini, nekakve nova odbrana. I tvoj DNK štampa milione svako. Ok? A sad promeni slajd. Eto, to je unutrašnjost tog proteina koji štampa DNK. U stvari, kopira DNK u RNK. Razumiješ? Vidiš kako ovdje ima G, G, T, A, A, G, C, C. Znači, to su kodovi. U redu. Čuješ sad? Sve čujem. Eto sad. Sad sam htio malo da ti objasnim neke stvari. Sad ćemo malo tajnije da pričamo. Ovako sad. O čemu se radi ovdje? Kada virus, promeni slajd sad, ajde. Odmah na sledeći. U redu. Da, ovo što je vidiš, ovo ti je u citoplazmi, znači sad smo izašli iz nukleusa i sad je ovo citoplazma i ovo što vidiš, ovo plave, to ti je ribozom. To je u stvari, to je kopir mašina. Ribozom je protein koji je u stvari kopir mašina. Ok? U redu. Sad ovako. Kad taj virus uđe u tvoju ćeliju, on obuzme tvoju ćeliju. Jer znaš kad smo rekli, kad smo uradili presek virusa, pa se unutra video da je onaj RNK, to je ta poruka koju nosi. Znači, RNK ima i virus, a i RNK ima i vakcina. Razumeš? Sad, kad taj virus ispusti taj RNK, tvoja ćelija ne zna odakle je došao taj RNK. On misli da je to došlo iz tvog nukleusa. I taj RNK napada ribozom i počne da kopira taj RNK, kopira i napuni tvoju ćeliju sa tim RNK koji je virusni. Sad, šta sam hteo da ti kažem sad? O čemu se radi ovde? Evo sad, šta su naučnici govorili pre par dana samo? Sad ću da ti objasnim. Naš DNK unutar nukleusa konstantno štampa neki RNK. I taj RNK mora da se izvede iz nukleusa. Znači, mora da izađe napolje van, da ne bi smetalo DNK. Sad, da ne bi slučajno došlo u dodir sa DNK. Jer ako bi dolazio taj RNK u dodir sa tvoj DNK, mogao bi da dođe do nekakvog pogrešnog spajanja ili do cepanja DNK. To je opasno. Da se to ne bi desilo, iz citoplazme se dovlače proteini koji na posebnim mestima tog RNK, na posebnim kodovima, se spaja sa RNK, kako taj tvoj RNK koji je već oštampan ne bi dolazio u dodir sa tvojim DNK. Znači, to su posebni proteini koji se prave, koji se vraćaju u nukleus
na posebnim određenim sekvencama, kodovima, se spaja taj protein i izvodi, spaja se taj protein sa RNK i izvodi RNK van nukleusa, da ne bi smetalo. Sad, o čemu se radi? Sad je ovde začkoljica, najveća. Kad taj virus prodre kroz tvoju ćeliju i počne da napada tvoj ribozom. Izvini, samo sekund. Sačekamo. Izvini, samo sekund. Nastavi. Napada ribozom. Kad taj RNK iz virusa ili iz vakcine napada tvoj ribozom, on ga samo kopira. Sad, našli su naučnici, a to je ono što sam ja slušao u limuzinama, što oni pričaju isto, da će taj deo tog RNK iz virusa i iz vakcine ima iste kodove kao tvoji kodovi što se štampaju iz DNK. I oni će da uzimaju te proteine, što su ti proteini iz citoplazme, što treba da odu u nukleus, da izvode tvoj RNK van nukleusa. Sad će taj virusni RNK da se spaja sa tim proteinima. I taj RNK isto iz vakcine isto ima te sekvence koje će se spajati sa tim proteinima. I o čemu se radi? Kaže se da kad taj virus napadne tu ćeliju, on počne da se kopira mnogo i počne mnogo da koristi te proteine. Da nema dovoljno tih proteina da se vrate u tvoj nukleus, da izvedu tvoj RNK koji se konstantno štampa van nukleusa. I sad, tvoj DNK nastavlja i dalje da štampa i on se puni tvojim RNK, a nema šta da zaustavi taj tvoj RNK da ima interakciju sa DNK i tako oni su bukvalno pokrali tvoju ćeliju. Tako da taj tvoj RNK što si ti odštampao, tvoj DNK što je odštampao, ne može da izađe van nukleusa i pravi probleme, cepa DNK na pola, razumeš, mutacije pravi i ćelija pravi, pravi odluku da će da pravi samoubistvo. To se zove apoptosis. To je pinjada, bate. Što kažu Meksikanci, bate. Da. Razumeš? Znači, onda na kraju kad se to desi, kad tvoj DNK više ne može da izdrži to, znači kad je tvoj taj nukleus prepunjen tim tvojim RNK, nema te dovoljno tih proteina da se spaje sa tim tvojim RNK, on odlučuje da pravi samoubistvo. I onda ćelija eksplodira i širi virus dalje, još opasnije. Ok? Pa da, zato što ga tvoj RNK ne prepoznaje kao problem, nego kao da je regularna ćelija. Ne, polako. Znači, taj tvoj DNK kad štampa konstantno taj RNK, znači kad pravi kopije, taj RNK nema dovoljno tih proteina koji dolazi iz citoplazme da izvade taj tvoj RNK van nukleusa. To je problem. To je krucijalni problem. I ne proizvode se nove zdrave ćelije. Pa ne, nego ta ćelija vrši samoubistvo, to se zove apoptosis. Pa to, umesto da se replicira u dve ćelije. Umesto da taj protein, umesto da ima dovoljno tih proteina da vade taj tvoj RNK, da taj tvoj nukleus, taj tvoj DNK i dalje proizvodi RNK i dalje funkcioniše, pošto taj RNK iz virusa i iz vakcine ima iste sekvence, iste kodove, sa kojima se spaja taj protein, oni kradu od tvoje ćelije taj protein i onda tvoja ćelija nema dovoljno tog proteina za sopstven opstanak, za sopstven nukleus, za sopstvene odštampane RNK. Eto,
To sad možda malo teško za neke, ali eto, to je tako. Sad možda promeniš slajd. Vidiš, to je ribozom sad. Ribozom koji u stvari kad taj, recimo kad RNK dolazi, on pravi kopije. Sad, možda promeniš slajd ponovo. Dobro. Ovo što vidiš, vidiš ova dva kraja u levoj strani kako su pokidana, kao. Nisu spojena. Da. Viš kolika je razlika između njih. Sad ćemo malo o tome da pričam. Ovo je uveličano 2.700.000 puta. Jeste, to je tvoj DNK. To je DNK i to je pocepan DNK. Kažete se da u svakoj ćeliji svakog dana ima preko 70.000 kao lesions, kao problema koji tvoj DNK rešava. A 25 od tih je double string breakage, znači duplo kidanje DNK, znači DNK bukvalno se pokida na pola i viš koja je razlika sad. I sad tu treba da dođe nekakav protein koji se zove BRCA1 protein. Kao BRCA1 protein. Da. Kao, razumeš? Tako se zove taj protein koji je u stvari zadužen da spoji ova dva kraja sad. Naučnici su iz Švedske pronašli, a to je ono što sam ja slušao u limuzini isto, kad sam ispitivao preko telefona, pričaju o problemima. To je ono što su oni pričali, da će taj spike protein, problem je što je taj spike protein u vakcini iskorišćen kao full length of the protein. Znači, samo receptor, a ne trup. Shvataš? Ponovi samo receptor. Zato što sećaš se kad smo pričali o spike proteinu da diže onu glavu zmije. Da. Onaj receptor binding domain, receptor za spajanje. Vakcina treba da se iskoristi samo taj deo proteina, kao samo taj vrh ključa tog, kao taj receptor za spajanje, a ne ceo trup. Jer se kaže, naučnici su pre neki dan iz Sweden kao, našli su ćelije kroz koje je prodrao spike protein iz vakcine. I pošto je on iskorišćen kao ceo protein, navodno su našli da je on pravio interakciju sa BRCA1 proteinom, sa tim proteinom koji je zadužen da spoji ova dva kraja. I navodno je pravio mutacije u tom genu. I kaže se, i sad naučnici postavljaju pitanje, našli su onemogućio taj BRCA1 protein, spoji ta dva kraja. Isto takođe su govorili o proteinu, o genomu koji se zove 53 BP1, to je 53, on je dva kraja. Ajde, ponovi samo dva kraja tog DNK. Ponovi zadnjih 5 sekundi, prekinulo bilo. Znači imaš ima taj BRCA1 protein za koga su oni naučnici našli da spike protein kad je prodrao kroz nukleus je pravio probleme tom proteinu i nije dozvolio tom proteinu da spoji ta dva kraja. Isto tako, postoji jedan misteriozni genom za koga se još ne zna mnogo, koji se zove 53BP1, 53BP1 genom koji je zadužen da spoji dva kraja tvog DNK, znači da ih spoji, ali da ne slučajno ne pomeša kao, da ih ne uvrne kao, da ne spoji pogrešno dva kraja, kapiraš? U redu. Znači da bude spojeno kao merdevin. Zamisli kad bi uvrnuo merdevin pa prespojio x sa y, to ne bi moglo da bude, razumeš?
To je kancer, rak. Da. Kaže se da postavljaju pitanje da li će taj spike protein praviti interakcije tom 53BP1 genomu. Razumeš? Sad promeni slajd. Dobro. Ovo što vidiš, to je taj BRCA1 protein. To možda malo ljudi ne vide sad, pošto je to tako, ali tako u principu izgleda, to je 3D animacija. Evo ja ću mišljenje. To je taj protein to je taj protein koji ide i traži ta dva pokidana kraja i spaja ih. U suštini taj BRCA1 protein, on je protein koji je zadužen za regulaciju kad se dve aminokiseline spoje pogrešno, kao A i A. Razumeš? Znači, zato što mi nekad u našem telu imamo da se naše aminokiseline spajaju pogrešno. Kao apple and apple, a treba da bude apple on a tree, kao jabuka na drvetu, a ne jabuka i jabuka. Jel to ima smisla? Sad kad ima ta kao jabuka i jabuka, to su dva aminokiseline koje su pogrešno spojene. Sad taj BRCA1 protein, on je zadužen, on ide duž tvog DNK i prepravlja te stvari. A isto je tako i zadužen da kad se pokida tvoj DNK, da ga prespoji. Evo vam ga, taksi vozač. Razumeš? U redu. Eto, to ti je moja priča. Sad možeš, brate, sledeći slajd, brate. Pa izazivaće kancere, mislim, nema šta. Sledeći slajd je tvoja slika kad si nagrada. Bre, šta je ovo, brate moj? Vi šta kažu da sam narkoman, brate, a? Evo ti, evo ga, batica, brate. Viš ove pantolone što imam, brate? I to si mi poslao. To su jedine pantalone koje ja danas nosim, brate. Samo to imam, brate. Viš taj Adidas pantalone i te patike, to je sve što imam sad. Sve su mi drugo oduzeli, brate. Jer mnogo pričam, brate. Znaš kako kaže struka u pesmi? Eto. Znaš kako kaže struka u pesmi? Stari hod, Adidas... Kaži mi, brate. Stari hod, Adidaske nove. Tako je, brate moj, razumeš? To ti je to sad borba, kad izađeš da govoriš o ovakvim stvarima, oni to ne vole sad. Sad sam ja teo da ti ispričam jednu priču, brate, sad. Pošto oni meni nisu dali da ja vidim svoga sina rođenog za rođendan i nisam mogu njemu da ispričam priču, sad ću ja narodu mom da ispričam jednu priču, brate. Jel si spreman, brate? Uvek. Evo sad, slušaj me sad pažljivo. Bio jedan lep dan i vozio sam, što kaže ovaj taksi vozač, kao. Vozio sam limuzinu i sačekao sam nekog klijenta na nekakvom privatnom aerodromu. Neću da pominjem ime aerodroma, nije ni važno sad. Taj čovek koga sam ja trebao da pokupim je u stvari bio, osoba, nije važno da li je muško ili žensko, je bio CEO. CEO znači Chief Executive Officer. To je kao, kad bi rekao, direktor. Razumeš? I sad ja kad sam ga pokupio, vozio sam ga do njegove kompanije, do glavne zgrade u njegovoj kompaniji. Jer ti kad uđeš kod njih u kompaniju, to ti je, brate, ceo grad. Znači, kad uđeš unutra, mora prođeš security screening, kao. Znači, mora da prođeš kroz security. Sad, mi smo imali tokom tog putovanja nekakav razgovor, onda ja sam se malo, znaš, sa njim razgovarao, levo, desno, malo zamajavao, znaš, pravio se glup. I na kraju vožnje ja sam njega ostavio u glavnoj zgradi. On je izašao i zaboravio svoj laptop kod mene u autu. Okej? Dobro, to je opasno što pričam. Ja sam otišao odatle i parkirao sam se na jednoj benzinskoj pumpi. Za 15 minuta je počeo moj telefon da zvoni kao nenormalan. Znači, dispečeri zovu, gde si, brže se vraća, jesi našao nešto u kolima zaboravljeno, tamo, vamo, i sad ja njima kažem, joj, pa šta vam je, evo sam u WC-u, bre, ne date mi ni u WC da idem. A ja sam u stvari bio na prednjem sedištu sa USB-om u tom laptopu. Okej? U redu. Sad, ja sam se vratio za 15 minuta. Kad sam se ja vratio tamo,
ja sam vratio taj laptop gde je sedeo na zadnje sedište i na taj security check-in kao, sačekalo me jedno 5 vozila koji su me eskortovali do glavne zgrade. Kad sam ja izašao iz auta, ja sam poneo tu torbu. U stvari, nije bio torba, nego bio samo laptop izvađen. Ja sam to uzeo, ispred zgrade me čekalo 50 ljudi. I ja onako ko budala prolazim kao, izlazim kao, ja, izvinite, bio sam u WC-u što se nisam malo ranije vratio. Kad me ta osoba pogledala, znači 50 ljudi me sačekao da se čeka taj jedan laptop. Ono, nije važno, nije važno. Je samo uzeo taj laptop i ja sam si ovako rekao sam, ej, a mogli ste da mi date bar $20 bre što sam potrošio gorivo. Razumeš, da se šetam malo tamo. Napravio se glupa. Klasik, Srbi. Kaki $20 bre? Jako si dođi vamo bre. Trebao je i to da ti da, bre. Trebao si i to da mu uzmeš. E sad, pošto oni meni ne daju da ja vidim svoje dete, to je sve satanistički napravljeno, razumeš? Ja ću sad ovako da kažem. Pošto satanisti sve rade po datumima, sad ću ja njima da dam jedan datum. Da zamislim jedan datum gde ću da izbacim za džabe neke dokumente. Ali neka to bude neki pravoslavni datum, a ne neki njihov satanički. E pa, to je na mene da ja odlučim koji će to datum da bude. E pa, to će da svi, neka gleda ceo svet onda. Vi meni oduzimate decu. Ja nemam šta da izgubim. Oni se već zajebavaju sa mnom da ja imam još par meseci da živim zbog kao tog thyroid cancer. Sad će da vidimo, brate. Sad će srpski seljak da pokvari sve. Eto tako, brate moji, smo se ispričali baš dobro. Iskreno sjajno predavanje. Veoma i detaljno i mikrobiologija. Lepo si ti to i sklopio, brate. Lepo si ti to sklopio. Naš pametan čovek je onaj koji ima mnogo informacije. Inteligentan je onaj ko zna da poveže te informacije, znaš. Tako da ti si jedan... Koji smo mi, bre? Ubacio si ga u fuziju. Pa ubacili smo ga u fuziju, taksi vozač, bate. Idemo, brate. Ma nije to, nemoj ti da se vrećaš što neko kaže taksi vozač, brate. Ma ne, bre, meni to simpatično, bre, ja to volim tako, ja se samo šalim, bre, šta ti je, bre? Pošten posao, ja ceo život vozim dostavu hrane, mislim vozio dok nisam ja nešto svoje krenuo, ali šta je sramota, radimo kod crnci. Eto ti. To ti to, brate, evo sat vremena tačno, brate, kao napravili smo jedan dobar video, a? Jeste, sjajan, stvarno. Mislim, Vaso, ja bi dodao to za tvoje dete, da ne izgubiš glavu i ne odradiš nešto glupo gde mogu da te zatvore, finalno, nego da demokratski. Iako to nije u našim srpskim genima, mi bismo im prezveknuli šljaku. Zamisli ti kad bi neki seljak imao deo formule od vakcine, brate. Jebem ti sunce, brate. Bi to bilo opasno, brate. Pa to bi neki otvorilo oči. Zamisli ovaj Bill Gates, brate, on ne da to krije kao zmija, brate, noge. A zamisli za džabe da pustiš to, brate. Samo, brate, evo, gledajte svi, brate. Svašta se dešava. Mogu ja za klip da kažem onu moju teoriju, pa ti, mislim, ono što sam ti rekao pre 2-3 dana za pčele, eto čisto i narodu da čuje, to je... Ajde. Neko moje glupo razmišljanje, ali eto, meni ima smisla u suštini. Ne kažem ja da je COVID, znači paravan i sranja, mislim, jeste, sve se dešava, to je za nas. Za nas je COVID, a zapravo se dešava nešto drugo, naravno. Ja sam baš naleteo na neke te informacije da je u Americi u 4 države da su izumrle pčele od prošle godine.
do ove godine, znači u 4 savezne države u United Statesu izumrle skroz. I ja rekao, kako bi izumrle u 4 države, znaš, ono, zbunio se, mislim, kapiram da truju ovi. I uzmem, pogledam na Google malo informacije kako je stanje pčela, piše na nekim stranicama da je 50% manje pčela nego prošle godine u celom svetu, otprilike. Znači, za jednu godinu mi da izgubimo 50% najbitnijeg bića na planeti i mi se vrtimo ovde, ne znamo da li da primimo, da li da ga ne primimo, hoćeš u gornji levi desni, a ovi nam ubiše pčele i evo za godinu i po možda ih već neće biti, jer ovo što oni prskaju sitno. Znači oni doći ljude da pobiju, opet prskuli bi odjednom, negde bi grunuli do sada, za ove 2 godine negde bi grunuli malo jači soj ovo. A ovo što prskaju sitno, ja mislim da je to isključivo za pčele, a obzirom da se i ljudi zatruju pomalo, oni su pustili COVID, ovo ono, jer sad COVID jeste za ljude napravljeno, očigledno, čim ti imaš celu ovu studiju, razumeš? Ali opet ja mislim da je ovo jači udarac na pčele, jer onda za 2 godine mi zavisimo od njihove GMO hrane koje ne treba prašenje. I sada da li se ja poprem na planinu ili sam u gradu, pčela nema, pa nema nigde. Ja hranu da gajim ne mogu. Pa ja sam to rekao da će na kraju morati da gajiš pečurke, brate. I to je živa istina. A slušaj, šta ste kažem? Pa, zato što, mislim, evo, moja mama je meni govorila pre 20 godina, evo, mama, volim te, mama, ti si bila u pravu, lepo si rekla da do 2020. godine neće biti pčela više. Eto, to ste lepo rekli, evo vi što se dešava, to je sve napad. Sve ovo prašenje po Srbiji, to što je sve to na štetu srpskog naroda, i ne samo srpskog naroda, nego srpske zemlje, da srpska zemlja ne rađa. Razumeš, oni to truju srpsku zemlju da ne bi obično seme moglo da rodi. Razumeš, tu treba samo da se oskiseli malo, da bude, ne što kaže Bill Gates da se kao promenila temperatura 2 stepena, nego on zatrovo zemlju. Razumeš, oni prave semena, kad poraste to seme u tvojoj zemlji, ispušta toksine, da sledeće godine ako se slučajno predomisliš nečije drugo seme da zasadiš, to drugo seme neće da rađa. Znači, te fore već postoje odavno. Da. Razumeš, sad, o čemu se radi? To je Bill Gates pričao kao da će onda pravi seme koje je toliko kao durable, kao da može da preživi sve i svašta, kao sve i svija. Znači, kontrola hrane. Oni se bore protiv Boga. Ovo je napad direktno na Boga. Neće da može. Neće da može. Razumeš? To je to. Znači, i kontrola hrane, sve je krenulo u ovaj isti trenutak. I virus, i vakcine, i kontrola hrane, i ratovi, i sve živo. Kaže se da će biti u veoma bliskoj budućnosti mnogo velika iskušenja. Eto. Slažemo se. Iskušenja su svaki dan, a ova što će tek da dođu veća, gde će nas to oterati. A šta misliš, Elima? Pazi, po Svetom pismu, ti si čitao, ja znam, mi po proročanstvu imamo opciju da promenimo šta će se desiti. Znači, zapisano jeste, ali je zapisano takođe da ljudsko čovečanstvo ima opciju da svojom voljom promeni tok istorije i Hristov drugi dolazak. Sad ne znam tačno kom je to pasus, u Biblija mi je pored mene, ali ne znam tačno kom je pasus, da ne jurim. Pa zato što kažu ljudi da Bog ne robuje svojim odlukama, nego da, to je sad, zato čovjek treba da bude inteligentan, da razume taj proces. Zato što se kaže da jedan čovjek može da padne pred Gospodom i da kaže, Gospode, oprosti. I da Bog oprosti sve i samo produži vreme. Jeste, apsolutno. On nam i daje vreme. Svaki put kad neko krene da se budi, on čeka i njega. I to isto piše da je Bog spreman da čeka do poslednjeg koji je spreman da se probudi. To može budi za 200 godina, ali ne izgleda da će za 200 kako idemo. Pa jeste, ali ne može zato što narod se ne kaje, neće da se kaje, nego prima ove produkte, zato što narod misli da će sve to
prvo je narod krenuo da kaže, pa ja ću da primim ovo zato što ne mogu da putujem. Znači, iz nekih razloga koji nekom intelektualnom čoveku bi bili smešni. Znaš, kao, ne mogu da putujem sad, kao, znaš šta, pa dete mora da mi ide u školu, pa mora da ga vakcinišem, znaš šta, a ne shvata da ovo genetsko modifikovanje je trajno. Znači, ti zato što sad nećeš da izvakcinišeš dete da bi ti išao u školu još godinu i 2 dana dok ne krene ovaj veliki rat, ti ga sad nasilno vakcinišeš, mislim, ne zna, decu vakcinišu sad, a ne shvataju da trajno genetski modifikuju svoju decu. Ma ne, ova priča o vakcini mi je pokazala kako su neki ljudi samo ljušture. Znači, možeš ovu prezentaciju što si meni održao da im održiš i on na kraju toga da bude u fazonu kao Patrik Zvezda, razumeš? Pa dobro sad, ali znaš šta kaže jedan čovjek, pametni, jedan monah, s kojim pričam iz Grčke, evo, Bog te blagoslovi, brate moji, kaže, nije važno, kaže, ima informacija toliko da i onaj što i nema informacije, evo što kaže onaj, srpski seljak ništa ne zna od ovoga što ti pričaš, a kaže on neće da uzme to. Zna da to neće. Zato treba se borimo protiv ovog žvalavog šiptara. Jer samo su šiptari ovako žvalavi. I samo đavo je žvalav. Razumeš? Ja mislim da treba da se borimo, jer, znaš šta će moje i tvoji sinovi i moja ćerka sutra? Šta će oni sutra? Da se probude i da im kaže neko, imate sad vremena da koristite struju, imate ova 2 zrna graška danas, možete da proštate 15 minuta i nazad u komoru. Mislim, ko zna kako će to da izgleda. Pa znaš, to je ono što ja pričam. Oni od ovoga svega prave neko novo društvo, new society. Razumeš, to treba da neko objasni. Sad bi mogli o tome pričamo 3 sata, ono što ja razmišljam, kako ja razmišljam, kako će to novo društvo da bude posle 2030. godine. Znači, oni prave novo društvo. Neće više da bude Nike da nosiš i Adidas, nego će biti po bojama. Ti nosiš boju ovu, ti nosiš boju onu, nema da imaš nešto 20 vrsta odeće, nego svako mora da bude... Nego svako će da nosi istu vrstu odeće po bojama. Ako si ti alfa, beta, gama, delta, razumeš, znači alfa su najjači, beta je ispod, znači svako ima svoje neko zaduženje, pa je ovaj u boji toj, ovaj u toj boji, ovaj u trećoj boji, tako će da bude u budućnosti, jer ovaj rat što kreće sad, ovo sad što vidimo sad kao, sad ćeš da vidiš, pazi sad ovo, hteo sam da kažem još jedno, ljudi koji kupujete lekove, molim vas, kupujte lekove sad da imate za zalihe, onima kojima treba, kojima su neophodni lekovi. U bliskoj budućnosti ključna reč će biti key ingredients. Znači, ključni sastojci. Zato što ako neko recimo koristi insulin, nema veze što se to pravi u Americi ili u Galenici, nije važno gde se pravi. Ako nema neki određen mali sastojak bez koga ne može da se odradi neka hemijska reakcija, da se napravi taj insulin koji se pravi u Mejmaru, a u Mejmaru izbio rat, nikom ništa ne prodaje, ne može se napraviti insulin za ceo svet. Razumeš? Znači, kupujte lekove sad za budućnost ako imate šećer i to, molim vas, nalazite prirodni način kako ćete to da radite, jer u bliskoj budućnosti neće niko da vam kaže spremite. Znači, kupujte lekove što vam trebaju, što su vam neophodni za neko vreme buduće što dolazi. Zato što neće biti to će biti najjača fora kao. Ima sve kao, ali nema kao ova komponenta kao. Pa ne možemo ništa da uradimo kao. Nema ova komponenta da se završi hemijska reakcija da bi se napravio taj lek. Toga će biti masovno. Pa navukli su ljude na lekove da bi im oduzeli na kraju. Pa ja sad, neka narod počne da kupuje knjige kao prirodne medicine i tako to će biti u budućnosti ti što se prave kao da nešto znaju, ali to je isto opasno, zato što svako ti kad zoveš ovde neko kao da ti kaže nešto prirodno, da ti proda kao nešto, neki sastojak, nešto da ti pomogne ovo, on to će i duhovnost da ti prodaje kao. Znaš,
jer jedno s drugim ide, znaš, kao ja sam kao bio ovaj energetičar i kao travar, kao, a to je opasno, zato što su to entiteti isto. Znači, samo Gospod Isus Hristos, što se tiče nas. A što se tiče muslimana, neka i njima Allah da im pomogne isto. Razumeš? Znači, da se mi držimo našeg Boga, a da ne vatamo se sad mi za neku budalu što će da izmisli neku novu religiju i da se svi nekom trećem poklanjamo. Razumeš? Razumem, ja oko religije nemam nikakve... Razumem, ja oko religije nemam nikakve iskočke. U jednom trenutku sam iskočio, uhvatilo me malo ovo staro srpsko paganstvo, ali sam uvideo ubrzo da je sve to Pa oni hoće da odvoje, pa da, oni hoće da odvoje srpski rod od pravoslavlja, zato što je pravoslavlje sada najveća opasnost, jer pravoslavlje i dalje želi da drži tvrdu veru, a ovi drugi napadaju sad. Mislim, ja nemam ništa protiv, ja bih volao da svako i dalje zadrži sopstvenu veru i razumeš, to sve, kad bi čovjek ušao da pogleda, mislim, hteo sam da kažem, da oni koji su predstavnici sad, oni hoće da naprave kao neku uniju kao svih religija, to papa radi, ali ne može papa to da radi zato što je on nečastiv. Jer papa je izašao i rekao je da narod treba da primi vakcinu, a ja sam bio prisutan kad su govorili da u vakcinama se nalaze kao human embryo kidney cells i sad šifra 257, nije ni važno koja je bila šifra, koja je ćelija. Znači, postoji unutar tih vakcina. O tome se radi. Treba da se pita papa, ako ima u vakcinama ljudske ćelije, jel ti papo teraš narod sad da prima greh, smrtni greh abortusa? On to nikad neće da odgovori. Razumeš? Nego oni beže kao sad i sad kao idu i viču sve je ljubav, mi se u ljubavi, a sve to u stvari đavo iza toga. O tome se radi. To je to što su se naše vladike poklonili njima. Ali ajde da su se poklonili nekom pravom, nego se klanjaju sotoni Razumeš? O tome se radi, Sve prevara. Čak i oni u njihovo, ja verujem da i patrijarh naš Porfirije, nek te Bog blagoslovi, ali ja verujem da i u tvom srcu leži misao o tome da to nije ispravno. Treba biti čovek, izaći i reći. Jer zato je govorio otac Tadej o tome. Ja moram da kažem, evo, nek mi oproste oni, jer sam ja njih, loše sam stvari pričao o njima. Ali suština je jedna. I patrijarh i otac Tadej je govorio o ovim stvarima. On je rekao ovo. Kad je bio taj sabor u Nikeji, govorilo se o tome kako hrišćani se brane. I sad ovi što napadaju hrišćana, oni su rekli, evo kako vi napadate hrišćane, vi napadate nas, kao branite se, ali ubijate, kao vama je vaš Bog rekao da ne ubijate. Znači taj ko je napadao hrišćane u tom trenutku je rekao, poklonite se, ljubite neprijatelje svoga, poklonite se. To je kao kad bi tvoj neprijatelj došao i rekao ti, ljubi neprijatelje svoga, pokloni mi se. Razumeš? Ali postoji druga stvar. To je to što su oni poveli Kirila i rekao je, pa, znate šta, mi ljubimo svoje neprijatelje kao pojedinci. Mi vama opraštamo za vaše grehe, što ste nam uradili to. Ali, kao društvo, mi jedan za drugog život dajemo. Jer ko život svoj položi za bližnjeg svoga, od toga veće ljubavi nema. Moj patrijarhu, Porfirije, čija si ti jedinka? Ne znam šta bih rekao. O tome se radi. Znači, za svoj narod. Ti si patrijarh našeg srpskog naroda. Ti si onaj koji je posle patrijarha Pavla, naslednik njegov,
Ja sam radio u Patrijaršiji. Ja sam video gde meni su čistačice pričale o njemu. Mnogo više nego vladike. Znaš li ti gde je Patrijarh Pavle spavao? Znam. Kad uđeš kad se popneš na drugi sprat, pa kad ima neka odaja tamo s desne strane, kao uđeš, to je gostinska soba, ogroman sto, i sad kad prođeš tamo s desne strane ima kao tursku kupatilo koju je Patrijarh Gebrman napravio. Tu između to, a to kupatilo ima predsoblje. U tom predsoblju tog turskog kupatila je Patrijarh spavao na nekom malom drvenom, baš kao jedan usrdni monah. Bez ičega. Znači, to je staro, to nije ni krevet. To je kao da je neko stavio palete, pa na to stavio dušek, pa na to spavao. I imao jedan stari ormar. I mantiju. I one žene su izvadili orah i neke ono i pokazale to, ja sam to su mi dali, ja sam to dao nekom prosjaku tu, što je neka žena je tu bila ispred saborne crkve koju sam svaki dan sretao i uvek sam dao nešto, nije važno sad. I ja sam joj dao taj, evo ti rekao, ona je zato što ona volela Patrijarha Pavla mnogo. I mi smo to, kako se zove, ja sam video gde Patrijarh Pavle spava. Pa to ne može čovjek da opiše. U tom turskom kupatilu on je čuvao cipele od prosjaka. On je sve dao prosjacima. On je bio taj za koga Isus kaže, idi podaj sve i pođi sa mnom. To je Patrijarh Pavle. I sad si ti naslednik njegov. Pa ne može, mora naslednik da bude onaj koji će da voli srpski narod. Da izađe pa makar i poginuo, da kaže istinu. Da kaže ono što osjeća. A to nije samo da delite ordenje šiptarima. Ne može tako, bre. Neka oprosti Patrijarh, ja sam ga isto, oklevetao sam ga. Ali mora naš narod da se sabere oko nečega. Ako ne može oko crkve da se sabere, pa oko čega ćemo onda da se saberemo? Pa svi smo grešni. Jer vidiš šta rade u Grčkoj. Zatvaraju bre manastire, crkve, zatvaraju, dele, pazi, to je hula na Duha Svetoga. Kao ne daju isputira kao da se daje pričest, nego svaku svoju kašičicu mora. Gospode blagi, pa šta ima veće, Gospod Bog je napravio ovu zemlju i sve te viruse i sav tvoj DNK i sve on to napravio i sad se ti kao bojiš da primiš to kao. Ne samo što je napravio, nego je on u tome trenutno, u svemu, svuda. Pa to ti kažem, pa ako će neko da pobije taj virus, to je Bog. Oni se šale na Božji račun. Zatvaraju crkve po Grčkoj tamo. Vidi šta rade, čoveče, bre. Jel će to da dođe u Srbiju? Neće srpski seljak to da dozvoli, da zapamtite. Zapalit će on sve živo, samo to da se ne desi. Prosto, ja sam možda malo emotivan sad, ali eto, to ti je... Ne može, srpski narod mora da se opameti malo. Ne možemo da se bavimo. Svi smo grešni. Ja sam prvi grešan. Najveći grešnik sam na svetu. Također. Ali moramo, brate moj, da se braćom zovemo. U grehu smo dubokom. Svi zajedno. I ja prvi. A mora da se udružimo oko nečeg. Oko nečeg mora da se ujedinimo. Ne može ovaj zeleni da izlazi. Izlazi onaj Ćuta kao. A znaš kako ga oni zajebavaju kao? Ćuto, bre! Kapira, kao, si vidio onu sliku on pored Vučića, kao nešto se kao namrštio, kao on je neki otporaš, kao ono, a izgleda kao ono dete kad mu ne daš lizalicu, kao. Kad mu kažeš, Ćuto, bre. Razumeš? Koji ste, bre, vi, bre? Ko vas plaća, bre? Ko su ti ljudi što su stali, bre, ispred srpskog naroda? Znaš ko je taj što može da povede srpski narod? Neko najobičniji. Onaj ko može da... Ne, brate. Veterani, brate. Moji vukovi. Oni što ih je ovaj šiptar držao gladne 20 godina zato što su se borili protiv njegovih šiptara. Žvalavih.
Oni će da budu tu, brate. Njih treba srpski narod da podrži, a ne ove ćute. Ne znam, mene baš nerviraju svi ti što oni svi kenjaju kako su... Kakav Boško Obradović, bre? Kako Boško Obradović? Ko je taj, bre? Znaš šta mora da se uradi? Do pre 2 meseca kao da se išli na sastanak. Svi oni koji su bili na sastanak s ovim Šiptarom su sad u stvari kao na glasačkoj listi. Pa ne da ovaj Šiptar će da pobedi na izbore, nego oni bira svoju opoziciju. Pa što nisi mene izabrao, pičko žvalava? To da mu prenesete, bre. Šiptarska. Znaš šta mora se uradi? Ljudi ne shvataju da stvarno mora da izađe milion ljudi na ulicu, jer mi imamo preko 100.000 ljudi da uhapsimo za početak, onako građanski. A ne može to oni hoće da se srpski narod između sebe pobije. Pa ne. Pa ne može tako. Ne može se bije... Ma zna se ko se, samo se zmiji se glava seče. Sve ostalo možemo da se dogovorimo. Pa šta da isečem zmiji glavu i onda u pravosuđu opet da se smaram tamo. Sve je to zmija, brate. Sve je to to glava. Sve je to vugla, brate. Kapiraš, brate? Ja ti kažem, mora da se uhapsi 100.000 ljudi, sad koliko nam je ljudi dovoljno za to, na nivou cele Srbije, 100.000, da li SNS-ovaca, da li plaćenika, pandura, ovih, onih, pravosuđa, ima tu da se hapse i u televizijama i vamo i tamo, i da se svi građanski privedu i da razgovaramo 7 dana mi sa njima, a isto tako da privedemo sve ove intelektualce sa YouTube-a, pošto svi oni imaju dobre ideje, ali im se ne sviđaju tuđe ideje, ništa im se ne sviđa, znači svi su za jedni druge plaćenici. Sad ćete svi lepo sednete na silu, ne zanima me što ti ne gotiviš ovog i ovog, sad ćete svi lepo sednete, Branko Dragaš ima dobru ideju za kripto državu da glasamo, ima, nećemo kriptovalutu, nećemo, boli nas kurac, koristimo aplikaciju, ne koristimo kriptovalutu. Jel ima Velja Abramović dobru ideju za tehnologiju? Ima. Šta nam se ne sviđa ako njega nećemo, koristimo. Ama ima srpskog naroda pametnog i što nije na kakav YouTube, ovo što ja radim, to je sve dušegubno, bre. Pa pravi intelektualci sede čute, brate. Tačno tako, ima naroda pametnog onoliko, bre. Pogledaj pametni matematičari, bre. Pa njih smo trebali da uhvatimo da naprave najbolji algoritam sveta. Razumeš, brate, da mi imamo najbolju valutu, a ne ovaj Šiptar što je kopao Ethereum pre 5 godina, pa pokrao Srbiju, sve polako. Pa će to kao da iskoristi kao pandam, kao backup, kao za njegov kripto dinar što pravi. Umesto da smo iskoristili našu pametnu decu matematike, ali to će on isto kao da uradi, kao ja ću da iskoristim, u stvari to je samo šarena laža za štampu, a na kraju će da iskoristi te svoje kriptovalute što on već kopa, to već 7-8 godina. To su njegovi kriminalci ovde kod mene dolazili ovde u New York, sve sam im skinuo kompjuter, laptopa te. Ma ko zna koliko su oni naših dobrih duša odveli tamo u njihove laboratorije još dok su bili mladi, oni ne znaju šta rade, oni rade šta im se kaže, misle da je za nauku, za dobrobit, razvijaju, ko zna koliko tu ima naših dobrih ljudi koji ni ne znaju da je bio. Znaš, to je sve uzelo takvog maha da, ne znam, i što kaže Sveto pismo da kao vlast, da poštujemo vlast, što kaže i Miroljub. Pa to bi onda ti kaže, ljubi, to on kaže, poštuje vlasti od Boga, ljubi, na šta ti ovaj Šiptar kaže, ovaj žvalavi, ljubi neprijatelja svoga, pokloni mi se. A i Vučić je debilčina, on ima takvu priliku da ispadne takav srpski heroj od heroja u zadnjih 1000... Ne, on ima priliku, ti ne shvataš. Slušaj, brate, ne znaš ti da su njegova jaja uvezana, brate, njega 50 služba sluša, sine. Znaš ti kad mi pričamo na telefon, pa pošto oni sad slušaju sve naše telefone i to, sad bi oni mogli po njegovim ovih šiptarskim novinama sve da se obračunaju sa nama, vidite kakav je ovaj, vidite kakav je onaj, sve to mogu da urade. Ali on ne zna da kad oni slušaju naše razgovore, privatne, da se oni slušaju kakve su njihove reakcije. To je što se za njega zaglavila bubica neka, brate, i ne spada, on ne može se otresa od toga da se sluša.
To jednom kad te neko vati da te sluša, nema ti kraja više, brate. Da, je čipovan u bulju, brate. Pa Njemu to, bulji brate, mikrofon. to ti kažem, brate, zato njih interesuje kako je on reakcije ima na to što mi pričamo. Jebem li ga, Znači, brate. to nekog trećeg interesuje. Ja i dalje stojim iza toga da treba da se ujedinimo i da im polomimo onu stvar i da probamo da se sastavimo i da pričamo 7 dana, neka stane država, bre, nećemo crknemo, imamo hrane u izobilju. Tako je, bre, tako 7 je, dana tako da je. se prebrojimo. Tako je, neka ovi naši veterani, neka počnu malo, bre, da treniraju našu decu, bre, malo rekreacija, ono malo, da ih uče malo nešto, bre, čoveče, razumeš, bre? Oni će da budu komandanti naši, bre. Njima treba da se malo poklonimo, da kažemo hvala vam što ste odbranili našu zemlju, naše Kosovo što ste branili. Hvala vam, a mi ćemo sad mlađi da nastavimo vašu borbu gde ste vi stali. Amin. Mi treba za jedan dan da raselimo sve gradove pod jedan, da se svi razbeže na sva sela, na celu Srbiju, da ne budemo laka meta za za bombardovanje i sranja, i onda da ih pohapsimo i onda da budemo raštrkani lepo. Ako će sve da nas bombarduju, ceo Balkan, ma dignite nas sve u vazduh, jebo vam pas mater, idemo s Bogom, brate, u krvlju, a vi posle kako ćete... A dobro sad, to je sad... Ja, da ne pričamo više sve to, samo se žestimo bez razloga, a to je sve dušegubno, znaš. Ne pozivam na agresivnost, pozivam da se odbranimo od ljudi koji će da nas unište. Pozivam na odbranu. Dobro vas. Eto, prostite, molim vas ako sam bio malo nepristojan negde ili nešto, ja sam sad malo emotivan, prolazim kroz neki malo period u životu, ali borba što kaže, neka bude borba neprestana. Ja ću vas da se molim Bogu da ti svoje decu što pre vidiš i da budeš sa njima i da se vratite doma i onda neka se tamo nuklearke bacaju koji jebe više. No, polako, nećemo mi o tome, polako, nećemo, ne govorimo o tim stvarima. Zamisli kad bi neko, ne daj Bože, to iskoristio, to. Pa šta to, pa bez obzira na bilo koji deo planete da to se desi, pa to je direktan napad i na tebe, na svakog čoveka na ovom zemljinoj kugli. Bog je stvorio zemlju celu, ja ne prepoznajem granice, mene granice ne interesuju. Bog je stvorio drvo ovde i drvo tamo, isto. To što je ljudski rod napisao neke granice, to mogu mačku o rep da okače. Razumeš? Znači, ako neko negde, ne daj Bože, iskoristi nuklearno oružje, to će da šteti celom svetu. To ne sme da se desi. Da ti stvarno misliš da su oni prestali da ih testiraju kada je potpisan onaj sporazum 2006. ili kad već? Pa to đavolu bi najbolje bilo kad bi se mi sad svi pobili međusobno, znaš, da poginemo svi odmah. Jer niko nije spreman da gine, ni ja, ni bilo ko, razumeš? Pitanje je da bi prošli samo drugi stepen mitarstva, ma prvi. O tome se radi. Što, znaš, đavolu se žuri da pobije narod, da se narod ne pokaje slučajno. To je. Dobro. Ali ne možemo mi sad što kaže ovo, da pratimo đavola, kaže. Ako nećete to, onda pratite đavola, kao. I sad svi se ovi kao prvosveštenici poklanjaju njima, kao. Fariseji, kao. Kao prave neke unije, kao. 2025. će kao da bude 8. sabor, kao. Lažni taj, kao. Je li to istina ili nije? Ne znam, vidjet ćemo gde treba da se ujedini ta jedna vera, kao. Ako stignemo do 25. Pa vidjet ćemo. Eto, brate moji, sad tipo, dosta, brate.
hvala ti puno na predavanju i na druženju. Ma kako predavanje, nije ovo predavanje, ovo smo mi bratski razgovarali, nemoj tako, brate, ne mogu ja nikom ništa da predajem, bre, ja sam, bre, budala, bre, taksi. Dobro, ono je bio čas iz mikrobiologije, nije bilo... Ma kakav čas, ja sam budala, bre. Ne, lepo je bilo, ja mnogo volim da slušam profesora Tomislava Terzina, rekao sam ti, i on povezuje religiju i nauku i on je izuzetan profesor i treba i ti da ga poslušaš ako nisi. On je s Bogom uveliko i isto širi istinu i eto. Dobro, oprosti, brate moj, ako sam negde nešto... Poljubi decu i voli ženu svoju i to je najvažnije. Budete srećni sad, držite se zajedno, to je najvažnije sad, brate moj. Držimo se, bebe, najjače. Dobro. Sve najbolje, Vaso, čujemo se, nadam se, uskoro i stvarno ti želim sve najbolje i rešavaj to kako znaš i umeš. Uz Božiju pomoć rešit ćeš. Neka bude volja Božija. Ajde. Pozdrav veliki. Zbogom, brate moj. Ćao.